povećanje zapošljivosti mladih i sticanje upravo tih znanja i veština koje poslodavci traže. Na ovom projektu se pilotira jedan model obuke na radnom mestu, kako ga mi zovemo. Zove se tako zato što se same obuke realizuju direktno u kompanijama, direktno na radnom mestu. Mladi ljudi imaju prilike da uđu u kompaniju za vreme trajanja obuka, nekih 3-4 meseca, zavisnosti koja je zanimanje u pitanju, da tamo dobiju svog mentora koji je prethodno takođe pripremljen za rad sa mladima i da se upoznaju jedno sa radnom atmosferom, sa svim onim zadacima koje ga čekaju, da stekne tu i te neke veštine kako da komunicira sa kolegama, sa nadređenima, što je jako značajno kada budu tražili posao. Samo ovaj model obuke na radnom mestu je koncipiran tako da mi prikupljamo pre svega prijave zainteresovanih kompanija koje imaju potrebu za obučenom radnom snagom i kojim radnici nedostaju. A zatim pravimo jedan plan i program obuke za određeno zanimanje. To jeste takođe isto značajno kod ovih obuka što se planovi i programi ne koriste se sad neki već postojeći, možda zastareli planovi i programi, što je slučaj možda sa našim formalnim obrazovanjem, jer ta promjena sporo ide, nego se prave planovi i programi direktno na osnovu zahteva tog konkretnog mesta. Mi radimo određenu SKA analizu na koju smo obučavani tokom ovog projekta. To je jedna švajcarska metodologija koja utvrđuje znanje, veštine i stavove koji su neophodni nekome za obavljanje određenog posla. Na osnovu toga se pravi kurikulum s određenim brojem časova teorijske i praktične obuke. Radi se selekcija kandidata i onda mlade ljudi se upućuju u kompanije gde provode 3 ili 4 meseca obučavajući se za određeno zanimanje.